Uđi, Arone, tamo. Dođi, Arone. Jeva. Dođi, Arone. Dođi, Arone. Dođi, Arone. Hoćeš da pojedeš? Daj da pojede, ali nemoj da je tučeš. Hoćeš da i donesi. Tu donesi. Ovo da umesto tako. Hoćeš da dođi. Marcije tu po glavi, Marcije. Ja se mi moje čistija. Sjela si na nogicu, volim te pa sjela na tvoju nogicu. Hej, moj nogicu. Hej, moj nogicu. Dođi, Juri. Ja ne mogu dati. Donesi šta? Još hoćeš. Donesi. Hoćeš donesi. Da. Ne uđeš. Hoćeš? Hoćeš, Juri. Hoćeš. Donesi. Donesi to. Donesi to. Hoćeš? Hoćeš? Ne, pusti se spali. Neće se spali. Hoćeš se spali? Ne, pusti se spali. Hoćeš. Kako kaže Maca? Mjau. A kako kaže... Mjau. Kako kaže Julie? Au. A kako kaže Aron? Vu, vu. A kako kaže... Bravo. Pokaju kamen. Kako kaže konj?